Poštovani gledalci, dobroveče. 18.30 je vreme za tradicionalno druženje u Hronici okruga na dlanu. U narednih 30 minuta, naravno, pregled svega onoga što obeležava i ovaj 12. januar u Pirotu. Između ostalog, danas ćemo govoriti o podršci poslodavcima i edukaciji mladih kroz projekte ZIP centra i Startup centra u Pirotu. Još jedna novina za poljoprivrednike, a ona glasi: EID broj za poljoprivrednike, prvi korak ka e-agrar sistemu. Vidjet ćete i čuti u stvari kako će sve to funkcionisati. Najavit ćemo i predstojeći sajam pirotske peglane kobasice koji se održava kao pre epidemije u Hali Kej. Mnogo izlagača, mnogo učesnika, mnogo propratnih manifestacija u dva dana, 28. i 29. januar. Ovo je inače poslednje ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu, potpuno opravdano, jer sutra se nećemo družiti na klasičan način. Sutra Pirotska 023. Dočekujemo pravoslavnu novu godinu ovde u studiju od 15 sati i o tome ćemo više govoriti, ali značajan deo emisije posvećujemo Božićnoj školi sportova. Ona se tako zove, ali pored sportskih programa, to su i različiti umetnički programi. Pratili smo i školu solo pevanja i božićnu školu horskog pevanja, ali bit će tu i sportskih tema. Počela je i škola skijanja na Planinarskom domu. Pa da vidimo koje su to vesti dana koje obeležavaju današnji dan. Nastavljeno uklanjanje preostalih cisterni. Sajam pirotske peglane kobasice 28. i 29. januara u Pirotu. Počela škola skijanja na Planinarskom domu. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Na samom početku Hronike vesti vezane za nastavak radova na uklanjanju preostalih cisterni na lokaciji Sopotski Han. Nastavljan je posao. Prema rečima zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića, ekipe su na terenu i očekuje se da do sutra sve cisterne budu uklonjene sa mesta nesreće koja se dogodila 25. decembra prošle godine. Pomoć štabu za vanredne situacije daju predstavnici Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Infrastrukture železnice Srbije, sektora za vanredne situacije MUPA. Ministar građevinarstva Goran Vesić istakao je da podizanje i vraćanje cisterni s koje je curio amonijak na kolosek je bilo visoko rizično. Sutra očekujemo nove informacije vezano za uklanjanje i preostale tri cisterne sa lokacije Sopotski Han, a u nastavku govorimo o IT industriji, tačnije o otvaranju IT centra i realizovanju mera obuke na radnom mestu. To je na neki način obeležilo prošlu godinu kada je u pitanju rad ZIP centra i Startup centra u Pirotu. Sa edukacijama i podrškom poslodavcima nastavlja se i ove godine, a kolege su ovo prepodneva razgovarali sa predstavnicima ZIP centra upravo na ovu temu. U narednim minutima o aktivnostima Startup centra u Pirotu i ZIP centra razgovaram sa Anom Petrović. Ana, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Evo nas ovde u IT trening centru i pretpostavljam da je ovo i tekako bilo značajno kada govorimo o radu Startup i ZIP centra tokom 2022. godine. Tako je, ja bih slobodno mogla da kažem da smo mi vrlo uspešno završili staru godinu i nešto što bih mogla da izdvojim jeste otvaranje ovog IT trening centra. Kao što znate, on se nalazi u okviru sportske hale Kej u bivšem sport kafeu i čini, da kažem, celinu sa našim startup centrom koji se nalazi gore na spratu. Naš IT trening centar je otvoren uz podršku GIZ-a i grada Pirota i javio se kao odgovor na potrebu poslodavaca iz IT sektora. Mi godinama već razgovaramo o razvoju ovog sektora u našem gradu, svi zajedno pokušavamo da radimo na tome i stalno smo u kontaktu sa poslodavcima iz ovog sektora. Svi oni, kao i poslodavci van Pirota, su iskazali kao jedan od najvećih problema nedostatak kvalitetne i kompetentne radne snage, a postoji velika potreba za dodatnim upošljavanjem.
obrazovanjem u ovom sektoru. Zato i znači ovaj IT trening centar, edukacije se već realizuje. Tako je, zato smo mi ovaj i opremili i otvorili ovaj prostor i od početka se koristi u punom kapacitetu. Do sada je preko 50 mladih prošlo kroz neke edukacije. Mi smo tu radili treninge za početnike u programiranju, za neke malo iskusnije, za 3D produkciju, za robotiku za najmlađe i ovaj prostor će pored ovih treninga koje planiramo i u narednom periodu da služi i za neke promotivne događaje koji se tiču dostupnih fondova za poboljšanje ovaj poslovanja i svega ostalog što možemo ovde da realizujemo. U saradnji sa poslodavcima radi se i ona obuka na radnom mestu i to je i prepoznao grad Pirot. U saradnji sa lokalnom samoupravom to realizujete poslednjih godina, za to je grad dobio i sredstva kao inovativno rešenje u zapošljavanju od nadležnog ministarstva za ovu godinu, ali kakvi su rezultati ove mere tokom prošle godine? Ova mera je dizajnirana, kao što ste rekli, na osnovu vrlo uspešne metodologije razvijene na projektu Znanjem do posla. Grad je to stvarno prepoznao i mi svake godine organizujemo uz pomoć lokalnog akcionog plana za zapošljavanje ovu meru. Ove godine je bilo uključeno 9 kompanije i 15 kandidata su prošla kroz različite obuke u tim kompanijama i 9 od 15 kandidata je dobilo posao nakon te obuke u kompanijama, što je stvarno veliki rezultat. Ostali su prosto izašli spremni i kompetentni na tržište rada, tako da je mera tako dizajnirana da i poslodavci imaju koristi od toga u smislu finansijske i tehničke podrške za obuku nove radne snage, ali i nezaposleni imaju i finansijsku motivaciju i priliku da se prekvalifikuju i obuče dodatno u različitim zanimanjima za koje postoji potreba na lokalnom tržištu. Zainteresovani poslodavci mogu i dalje da se jave za učešće u ovom programu i dalje otvoren taj poziv? Novi poziv što se tiče lokalne mere za zapošljavanje očekujemo u narednom periodu, ali svakako mogu da nam se jave jer je otvoren i dalje poziv za poslodavcu u okviru projekta Znanjem do posla koji se sprovodi na vrlo sličan, da kažem gotovo identičan način, tako da bih ja stvarno iskoristila da pozovem poslodavce sve koji planiraju, imaju potrebu za novim upošljavanjem, ali i žele da edukuju dodatno postojeću radnu snagu, da li zbog kupovine novih mašina ili potrebe za promenom radnog mesta, da nam se jave zato što imamo na raspolaganju finansijska sredstva i tehničku podršku da im pomognemo na tom putu. Ovaj poziv je otvoren do aprila ove godine, tako da ostalo još malo vremena i stvarno ohrabrujem i pozivam sve poslodavce da nam se jave, jer stalno imamo neku podršku koja je njima na raspolaganju. Kako mogu da vas kontaktiraju? Pretpostavljam da je najlakše putem maila danas komunicirati ako ne budu došli ovde u prostoriju. Tako je, naše kancelarije su ovde u hali K, mi smo svakog dana na raspolaganju, takođe mogu preko maila zipcenter@gmail.com ili preko društvenih mreža gde smo takođe aktivni. Da, govorili smo malo čas o projektu koji realizujete u saradnji sa lokalnom samoupravom, ali postoji jedan projekat koji je usmeren na poslodavca, odnosno kompanija koju realizujete iz evropskih fondova, to je preko programa EUPRO Plus, dokle je stigao taj projekat sa realizacijom? Tako je, mi ovaj projekat završavamo krajem februara. Kroz ovaj projekat su takođe kompanije dobile podršku u domenu digitalizacije njihovog poslovanja. Ovaj projekat se zove Digitalizacija budućnost malih i srednjih preduzeća. Kroz ovaj projekat je 15 kompanije iz Pirota dobilo podršku, 5 su dobile mentorsku podršku u izradi strategije poslovanja i na osnovu preporuke mentora mi njima nabavljamo digitalna rešenja u vrednosti od 2500 dolara po kompaniji. Digitalna rešenja se odnose i na kupovinu opreme i na izradu sajtova, e-prodavnica, šta god je bilo potrebno kompanijama. 10 kompanije su dobile mentorsku podršku za bolje pozicioniranje na e-tržištu. I oni su dobili neki sadržaj, da li su to bile profesionalne fotografije ili otvorene društvene mreže ili unapređenje nekih postojećih sajtova. Podrška je bila potpuno individualna od firme do firme. Takođe su dobile i 10 kompanije iz Majdanpeka sa kojom u stvari sarađujemo i realizujemo ovaj projekat. 10 kompanije su dobile
dobili istu podršku samo na teritoriji Majdanpeka. Mi trenutno nabavljamo ta rešenja i naravno kad sve to bude završeno, instalirano, sređeno, mi ćemo da obavestimo širu javnost, da pokažemo na koji način smo to radili, koliko je to stvarno bitno za kompaniju. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, nastavljaju se projekti ovde u ZIPI Startup centru, a kapaciteti Startup centra su prepuni već duže vreme. To govori o razvoju i daljem razvoju IT sektora u Pirotu. Za te namene još dodatnik oko 1000 kvadrata posle potpune rekonstrukcije zgrade Doma vojske. Informacioni sistem e-agrar počinje da funkcioniše na proleće s ciljem modernizacije i ubrzanja procesa u poljoprivredi poput upisa, promene podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava, ali i obrazovanja i isplate subvencije u ovoj oblasti. Poljoprivrednicima će od 16. januara biti omogućeno da u poštama, filijalama Trezora i poljoprivrednim stručnim službama dobiju svoj e-ID broj, najavljuje ministarka Jelena Tanasković. To je prvi korak u registru, ulazak zapravo u e-agrar, odnosno ulazak u e-upravu, digitalna lična karta, da tako kažem, identifikacioni lični broj, i onda ćemo dalje ići u obnovu, odnosno u dopunu svih registara i ostalog što treba vezano za e-agrar. Ali ovo je prvi korak, on će krenuti 16.1. i o tome ćemo svakako detaljnije pričati i obaveštavati naše poljoprivredne proizvođače gde i kako mogu, ali pošta je svakako prvo mesto gde mogu da se obrate, najviše ih ima u Srbiji, one su najpristupačnije, da tako kažem, a onda kasnije ćemo uključivati i filijale Trezora kao i naše poljoprivredne stručne službe. Od ostalih vesti izdvajamo. Vozač bicikla zadobio je teške telesne povrede u jučerašnjoj saobraćajnoj nezgodi, saopštila je policijska uprava Pirot. Dogodile su se još dve saobraćajne nezgode u kojima je pričinjena manja materijalna šteta. Inače, svi putevi su prohodni, osim deonice Pirot-Njaževac od skretanja za Sopot do Sopotske petlje koja je zatvorena iz opravdanih razloga zbog uklanjanja preostalih cisterni sa pruge. Na alternativnom putu od Pirota do Niša saobraćaj se odvija nesmetano, saopštavaju iz policije. Apeluju na vozače da zbog mokrog kolovoza i snega u višim planinskim predelima povećaju opreznost, a ukoliko ima snega, obavezna je upotreba zimske opreme, navodi se u saopštenju policije. U toku su, može se reći, i posljednje pripreme pred ovogodišnji 10. jubilarni sajam pirotske peglane kobasice. Prijavljeno je 40 proizvođača ovog pirotskog delikatesa, ali će sa svojim proizvodima na sajmu se predstaviti i vinarije, mlekare, poljoprivredna gazdinstva. Od danas su u prodaji ulaznice za sajam. Cena je 150 dinara, dok će na dan manifestacije biti 200 dinara. Ispred hale posetioci će moći da izaberu neki od proizvoda iz domaće radinosti, to su i naravno suveniri. Do kraja nedelje biće završena sanitarno-higijenska analiza proizvoda koji će biti na štandovima sajma. Sajm pirotske peglane kobasice biće održan 28. i 29. januara u hali K, a manifestaciju organizuje tradicionalno turistička organizacija pod pokroviteljstvom grada i uz podršku kompanije Tigar Tires, Doma kulture, Sportskog centra i Udruženja proizvođača peglane kobasice. Televizija Pirot je medijski sponsor. Otvaranje je u 10 sati. Ovo su kadrovi zabeleženi pre nekoliko godina kada se sajam upravo ovako organizovao, tačnije pre epidemije, i verovatno će slika ovogodišnjeg sajma biti gotovo identična. I evo još jednom poziv da sutra budete uz nas od 15 sati. Malo čas sam najavila da sutra nemamo popodnevni standardni program, već sutra vas očekuje od 15 sati program uživo pod nazivom Pirotska 023. Svi vi moći ćete da glasate za jedan od ponuđenih predloga za događaj godine. U našem studiju biće zanimljivi gosti, pripremili smo interesantne priče. Između ostalog, očekujemo u studiju i Brazilce, bend koji će muzikom ulepšati sutrašnji dan. Očekujemo i Neverne bebe koji će u 23 sata na Gradskom trgu nastupiti na dočeku nove godine po julijanskom kalendaru. Budite i sutra sa nama da zajedno sumiramo prošlu godinu i da dočekamo pravoslavnu novu godinu.
Vidimo se sutra u Pirotskoj 023. Drugu polovinu hronike posvećujemo Božićnoj školi sporta. Ona je zvanično počela 4. januara. Otvaranje je pomereno iz opravdanih razloga za 8. januar i ono je bilo spektakularno. Ono što je važno da deca ove godine uživaju u 64 sportska, umetnička programa, zaista mnogo nekih novina u okviru ovogodišnje škole sportova. Ne bismo mogli sve ni da zabeležimo jer toliko programa ima. Ali ono što je interesantno da u sklopu Božićne škole su i programi pevanja za decu različitog uzrasta. Dom kulture decenijama neguje horsko pevanje. Zato i ove godine organizuje takav program za najmlađe. Tradicionalne pesme samo su deo časova horskog pevanja u Pirotskom domu kulture u sklopu Božićne škole. Među polaznicima su devojčice i dečaci, đaci pirotskih osnovnih škola. Volim da pevam i glas mi je predivan i zbog čega da ne idem na horu. Najzanimljivije mi je kada pevamo i tu učimo pesmice. Zbog čega si se ti odlučila da baš dođeš u ovu školu? Zato što ja imam lep glas i mnogo volim da pevam. Šta si sve naučila ovde u školi? Pa da treba da lepo sedimo i da dišemo. Ovo je vreme da se družimo i da zajedno provodimo razmus. Naučila sam da je mnogo važno disanje u pevanju. Koje pesmice ste naučila ovde? Ja posejah lubenice i Oj devojče piroćanče. Ja posejah lubenice. Ovo je prilika da nauče osnove tehnike pevanja, ali i prilika za druženje. Njima bude zabavno da nauče neke nove pesmice. Mi se trudimo da to budu neke pesmice iz Pirotskog kraja ili neke narodne pesmice, ali ono što je važno to je da osete zajedništvo i da negde možda i tremu i strah pobede tako što će zajedno ravnopravno pevati. Ja se trudim da pored pevanja uključim i instrumente, da negde i tu ritmičku komponentu pokrijemo. Mislim da im je zabavno upravo to što su zajedno. Svi osnovci koji vole da pevaju i žele da budu deo horića Doma kulture mogu da se upišu, a probe su utorkom i četvrtkom od 19 sati u ovoj ustanovi kulture. Božićna škola se organizuje i u muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški za decu uzrasta od 13 do 16 godina. Prvi put je u Pirotu organizovana škola solo pevanja, a sa decom radi operska pevačica iz Niša Jelena Jovanović. Da što bolje otpeva čuveni hit Beatlesa, ovih dana vežba 15-godišnji Veljko. U tome mu pomaže nastavnica, operska pevačica iz Niša, Jelena Jovanović. Veljko kaže da mu saveti mnogo znače. Dosta mi znače sve vežbe koje nam pokazuje, koje je ovo za zagrevanje glasa. Volim da pevam, interesuje me pevanje i jako mi je važno da učim pravilnu tehniku. Da meni nikad loše ne bude. Mala grupa dece u prvoj školici solo pevanja u sklopu Božićne škole pogoduje za individualni rad sa decom kada je reč o ovoj umetnosti. Mogu svakom da se posvetim ponaosob, a to opersko pevanje i traži to solo pevanje odnos jedan na jedan profesora i učenika kako bi najbolje ispitala njihove sposobnosti za tu profesiju. Program je namenjen deci uzrasta od 13 do 16 godina jer je to, kaže Jovanovićeva, pravo vreme za početak školovanja glasa. Izuzetno je poželjno za dete od samog starta čim mutira da krene da se od početka postavlja glas kako treba sa pravim osnovama. Svi su talentovani, svi su muzikalni. Među polaznicima su i đaci Pirotske muzičke škole. Nevena se već 5 godina školuje na odseku za klavir. Jako mi interesuje muzika sama po sebi i htela sam da obuhvatim sve segmente koje ona obuhvata. Časovi su odlični. Prvi put kad sam došla bila sam poprilično iznenađena kako je to u stvari izgledalo.
Predviđene su 4 radionice u trajanju od po 2 sata, a deca imaju uvid u to kako izgleda školovanje glasa. Mi smo ove godine konkurisali zajedno sa ekonomskom školom. Projekat nosi naziv Školica solo pevanja i ekonomije za decu. Prvi put se ovo organizuje u našoj školi i prvi put deca Pirota imaju mogućnost da se upoznaju sa uopšte tim šta je solo pevanje. Nadaju se da će na ovaj način još više zainteresovati decu jer se u školi planira otvaranje odseka za solo pevanje za koji već ima zainteresovanih, dodaje direktorka. Ovim džinglom smo negde pregradili istu temu, u stvari sada prelazimo na teme iz sporta. Pričamo o košarkašima, što se košarkaša tiče, pred njima je važna utakmica u subotu od 18 sati, bit će domaćini ekipi Radnik iz Surdulice, a direktan prenos gledate naravno na televiziji Pirot. Prva pirotska ekipa koja će u 2023. godini istrčati na teren je košarkaški klub Pirot. Da sve bude interesantnije, taj premijerni meč je jedan od najvažnijih u dosadašnjem toku sezone. U goste nam dolazi Radnik iz Surdulice, koji nas je pobedio u prvom delu prvenstva. Pobeda našim košarkašima garantuje plasman u play-off i odličnu startnu poziciju. Naša ekipa je radila čitav ovaj period praznika. Radnik je ozbiljan tim koji nas je pobedio u prvom delu, imamo veliku obavezu da se revanširamo, pobeda nam garantuje prolazak u play-off, čak nam donosi neke bodove plus, tako da ozbiljno smo shvatili i čitav ovaj period smo podelili toj utakmici. Košarkaški klub Pirot će u ovom meču biti jači za jednog novog igrača. Mi smo čitav ove polusezone pokušavali da proberemo, odaberemo adekvatna pojačanja shodno našim mogućnostima. Pre dve nedelje je došao Nikola Mirčić koji je 2003. godište, sada je sa nama Ognjen Vasiljević koji je 2002. godište, on je na 2 metra, spoljni igrač koji dolazi iz Beograda, iz Riversa, ali je momak koji je jako posvećen i to je jedan od argumenata zato što smo ga doveli, verujemo u njega i verujemo da će već je podigao kvalitet i nivo treninga, a očekujemo i na utakmicama da će kako koja bude odmicala obojica imati veći i zapaženiji učinak. Svi naši košarkaši su zdravi i spremni za ovaj meč. Mladi Pavle Pančić očekuje da se punom merom revanširaju gostima iz Surdulice. Igrali smo sa njima u prvom delu, izgubili smo 3 poena i se spremamo sa ove nedelje, dobro smo radili. Sutra ćemo imati skauting i preko sutra idemo da pobedimo. Pobedili ste sve ekipe u ovom prvenstvu, jasno je da kad se mi pitamo da tu nema problema, da kvalitet za pobedu imate, prilike da pozovemo navijače da vam pomogu. Da, ako igramo našom igrom, pobedit ćemo i pozivam sve da dođu u subotu u 6. Utakmica košarkaški klub Pirot Radnik Surdulica igra se u subotu od 18 sati u hali Kej uz direktan prenos na televiziji Pirot. I u nastavku o Božićnoj školi sportova, danas smo bili na planinarskom domu. Iz opravdanih razloga prethodnih dana nije organizovala besplatna škola skijanja, potpuno opravdano, nije bilo snega, nisu se stvorili uslovi, ali danas je zaista mnogo dece na planinarskom domu. Uprkos maglija, naša ekipa bila je na licu mesta da sve to zabeleži. Prvi sneg koji je pao ove zime pokrenuo je čaroliju na planinarskom domu. Za školu skijanja u okviru Božićne škole vladalo je ogromno interesovanje. Danas je prva grupa od 40-ak mališana prvi put ove godine izašla na sneg u organizaciji sportskog centra Pirot. Reč je o apsolutnim početnicima koji otkrivaju prve tajne ovog prelepog sporta. Ja se zovem da imam 6 godina. Da ja, vidim da se ne plašiš, teško ovo skijanje. Malo. Jesi prvi put u ovoj školici? Da. I kako tebi izgleda drugari, ovi instruktori, kako je to? Super. Ja sam u ovoj školi prvi put, također sam i Anđela Mitić i baš mi je lepo ovdje. Kakvi su instruktori, je li teško ovladati ovom veštinom? Pa i nije ako se potrudi, ali bez, ako nema truda ne može da se uspe. Zovem se Nađa Marinković, prvi put sam u skijanju i nisam pokušavala, ali baš je zanimljivo. A je li teško? Pa pomalo.
Se ti bojiš padova? Ne. Zovem se Sara Todorović, imam 12 godina i ovo mi je drugi put da dolazim. Si iz Pirota? Da. Se tebi sviđa ovde na planinarskom domu? Pa da, baš je lepo. Skijanje teško, kako ide ovo? Pa jeste teško, ali sad smo obnovili neke vežbice i bolje ide. Ja se zovem Anđela i ova škola izgleda baš zanimljivo za svaki... Za svaku osobu. Baš je zanimljivo da naučiš da skijaš i postigneš novo znanje. Si iz Pirota, jesi samo ovu školu odabrala ili još nešto? Pa odabrala sam i streljaštvo, iz Pirota sam i... Pametno koristi sraspust, hoćeš još dolaziti? Pa dolazit ću. Ja se zovem Anisija, imam 8 godina, ova škola mi se sviđa. Si samo ovde, nema roditelja, se bojiš ili su instruktori dobri? Dobri su instruktori. A je teško vladati skijenje? Pa, kad sam gledala, izgledalo je lako, ali sad kad sam probala je malo teže. Sa decom u školi skijenja rade 4 instruktora. Sneg je trenutno takav kakav je, da bismo uopšte ceo program odradili, morali smo da izađemo sada. U najavi je eventualno još jedan izlazak sutra, tako da ovom prilikom pozivam svu zainteresovanu decu i naglašavam da ćemo da radimo sa decom koja prvi put staju na skije. Zbog kvaliteta snega, neadekvatnih uslova za neko ozbiljnije skijanje, zamolio bih roditelje koji se budu večeras prijavili ili sutra došli ispred Hale Kej pre 10 sati, da znači imamo svu adekvatnu opremu, pored pancerice, skija, štapova, garderoba mora da bude adekvatna. Molim roditelje da vode računa i o tome da ne šalju decu koja nisu u mogućnosti da sama brinu o sebi. Puno je dece, sada smo negde oko 40 deteta izveli na stazu. Stefanović je pozvao svu zainteresovanu decu i njihove roditelje da prate Facebook i Instagram stranicu Sportskog centra Pirot kako bi dobili sve potrebne informacije o polascima i terminima treninga. Za one koji već duže skijaju, Sportski centar će organizovati 2 odlaska do ski centra na Babinom Zubu u saradnji sa ljudima iz skijališta Srbije. Ako bude više snega narednih dana, škola skijanja će raditi tokom celog raspusta. Pored dece u školi skijanja, danas smo na planinarskom domu zatekli i 10 rekreativaca. Staša Petrović se već 3 godine bavi snowboardom. Nisam već 3 godine, da kažem, treniram. Si u nekom klubu ili solo? Solo. Jel teško? Jel težnje vožda snowboarda ili skija? Pa snowboarda, zato što su obe noge vezane za dasku. Ali ne plašiš se koliko često dolaziš, naravno, kada ima snega ovde na Staru planinu? Pa, trudim se što više kada ima snega, da svaki dan sam bila prošle godine kad je bio snega. Zbog nedostatka snega, staza na planinarskom domu će sutra biti otvorena samo za polaznike škole skijanja. Svi ostali će u čarima ovog mini ski centra na domak Pirota moći da uživaju kada padne više snega. I za sam kraj još jedna sportska informacija. Judo klub IPO 010 iz Pirota organizuje trodnevni judo kamp koji traje od danas do 14. januara. Gosti su judisti i treneri Sofije, Niša, Sokobanja, Aleksinca i Zaječara. Među trenerima su i nekadašnji i aktuelni šampioni Srbije i Bugarske u judo. Ovim završavamo današnje izdanje Hronike. Ostanite naravno i dalje uz naš program, naša naredna informativna emisija Dnevnik 2 u 20.30 i vidimo se sutra u Pirotskoj 023. Prijatno.